Za kraj samo, mnogo je možda je bolje za navijače za sve da se uzme zadnju kolu titula, međutim, ovog puta nije do nas. Ovo je još jedna igra u kojoj Nemci pobede, ali malo kasnije. Fudbal je igra u kojoj uvek pobede Nemci, ali i ovog puta opet je promaš. I samo bih pozdravio Halida Bešića koji kaže jesen u meni je, mada kažu svi da sad je proleće.